Ja sam samo pitao da li će neko da obrazlaže predlog o razrešenju, da bismo znali da saslušamo pa da možda pričamo. Prvo pitanje je da li je ovaj direktor Relaksa baš najgori, ako svi drugi ostaju, a on se menja. Molim vas za to. Emilionović. Dobro, drugo pitanje. Direkcija. Ja sam dobro prešao. Tako, direkcija. Pitanje je, u oktobru mesecu prošle godine stiglo rešenje da direkcija opštine Kovačica više ne može da bude na budžetu. Nakon toga, koliko ja znam, stiglo je drugo rešenje, a to je da se produžava taj rok za nekih 6 meseci, što bi trebalo da bude sad. Kako stvari stoje, ako se nešto ne promeni, ta direkcija bi vrlo skoro trebalo da se ugasi. Znači, ovdje je pitanje šta sa direkcijom. To samim time vezano i sudbine Emila Jonaša. Da li će se spajati s našim stanom? Šta je sad? Šta se dešava? Nemam ništa protiv da Emil Jonaš bude direktor direkcija, niti nešto interesu kadrovska rešenja. Da li je to baš tako oko rada direkcije, potom, zato ćemo se posebno spremati, pre svega vi predsjedniče, neke stvari ne znate, ali mi znamo. Znači, neće se nešto, ali ovdje je bitno pitanje šta se dešava s direkcijom. Znači, da mi znamo kao odbornici, da li će ta direkcija biti na budžetu opštine Kovačica, sad kad se bude pravio rebalans, mora da se pravi. Ako će biti, to je jedna priča, ako neće biti, to je druga priča. Ako direkcija ne bude bila na budžetu, ne bude imala 100% finansiranje, da se pravi kombinacija spajanja s našim stanom, pa će Emil Jonaš biti direktor naših stanova, te neke nove firme, ili će postići da izgura Emila Jonaša, pa će se vratiti u banku. I to on kao čovjek treba da zna od svoje budućnosti. Kao što treba i direktor televizije, da ide televizija u privatizaciju, stečaju šta ide, da se ne desi, da ljudi dolaze na pozicije, a sutra završavaju na ulici. I što bi slučajno pitao za ove momke, znam je da oni radi kao volonteri uopšte. Ali oni sami ti što su postali odbornici, nisu zatvorili sva brata da radi uopšte. I to je zbog njih, oni to treba da znaju. Ja i ne moram da znam, ali mislim da je to korektno.